I dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Sve za Android. Moje ime je Aleksandar i danas ću vam pričati malo šta je HDR. HDR je High Dynamic Range. Dynamic Range šta je? To je u fotosmislu razlika između najsvetlijeg i najtamnijeg dela slike. Vi to vjerojatno ne možete da provalite baš kako to funkcionira. Mislite kada slikate HDR-om da je fotografija mnogo bolja. To je zato što HDR slika tri različite fotografije. Šta HDR u stvari radi? Ona slika tri različite vrste fotografije. Jedna fotografija je jako osvetljena, druga je jako zatamljena i treća je neka standardna fotografija. I te tri fotografije se spoje u jednu i tako nastaje HDR. Pre nego što se HDR napravio, ljudi su to mogli raditi istim putem, time što bi slikali posebno tri takve fotografije i zatim bi u Photoshopu sada nameštali highlights i tako dalje. Zatim, čemu služi HDR? HDR služi kako bi se poboljšala razlike između tamnih i svetlih delova slike. Naprimjer, ako vam je slika mnogo tamna ili vam je mnogo tamna na jednom mestu, HDR će vam poboljšati tu sliku. Kada ne treba koristiti HDR, da. HDR nemojte koristiti kada ste u pokretu. Zašto? Zašto, kao što sam rekao, HDR slika tri puta sliku i ako ste vi u pokretu i slika se iz tri različite ugla i tri različite distance, onda će HDR slika ispratiti dosta loše. I to je bilo otprilike to. Nadam se da sam nešto razjasnio što se tiče HDR-a. Ako vam nešto nije jasno, slobodno se obratite dole u komentaru i ne zaboravite da subscribe-ujte.